Kolega, čula sam da u ovoj šumi ima Tarzan. Kakav kardan, onaj Tarzan? Kolega, ja se kad čuo za Anga Tarzana Kit, ne, Čit. Kolega, kakav kardan, onaj Tarzan? Što ti pričaš? Jesi ti normalan, nikako? Kolega, danas moram bar miša uloviti. Kolega, znači, sad ti moraš, znaš šta moraš? Moraš sebe udariti po glavi koliko si glup. I mutan. Ko je mutan? Sad mutan. Oj, što me boli čita. Oj. Nek boli tako, ti treba hajem sada tražiti neku životinju. Kolega, šta se ovo tu je? Gdje spašavaj me? Udar ga maljem. Šta je ovo, magarec neki ovdje ide? Kolega, to ti je Tarzan, ajmo da ga ubijem. Joj, kolega, ja imam ideju. Haj ti njega udar maljem. Ne mora o njem puška ništa. Kolega, ajde ja njega probat u cavi. Kolega, spašavaj me! Nemoj nikad dirat Tarzana kad sjedi. Sad izgleda je skarabečio ovaj Tarzan, on ga moj kolega. Aj, dobro da imam svog meda. Joj, najdrži moj medo. Joj, spas me, medo. Štaš sad, kardančiću? Oj, po drugi put u čitu. Majmun sam ja! Ostavite like i pretplatite na Isakov kanal. Ko ne uradi, ja ću ga ubiti.